Da se uda ove godine. Da. Koliko je teško naći poklon za devojku? U stvari moramo da vam kažem da mi Anastaziju uopšte ne poznate. Sad ćemo je prvi put videti. Stvarno? Da. Jel moguće to sad? Da. Nikad je nismo ni videli, niti smo je upoznali i sad ćemo je prvi put upoznati. Ne, zezaj, kako? Suzana, budi iskren. Kako smo upoznali? A na veseljima raznim? Koji? Pa recimo kod Lukasa. Zaboravi. Šta kod Lukasa? Jeste, bile sa cecom. Uvijek je sa cecom. Ja nisam, ja sam... Zaboravio. Ne, ona Anastasiju upamti kao jednu malu devojčicu, a sad je ne gleda kao veliku devojku. Zato? Koliko je teško naći poklon za devojku koja, da kažemo, ima sve. Anastasija, hvala Bogu, ima sve, a mi kao i svi nosimo koverticu. Sašo, moram da vas pitam. To je nekako najljepši poklon. Yes. Što su sam kažu da niste ispoštovali? Pa to je privatnost, pa šta sad treba, mislim, šta sad... E, da, samo da vam kažemo, deca su zaista izrazila želju da bude bez pompe, bez novinara. I mi smo, eto, koliko toliko to morali da ispoštovali. Da li vi našu decu ikada vidite da ih mi nešto promovišemo, da ih nešto guramo, da vidite da se nešto nikada, prema tome, to je tako. Ne vole da se eksponiraju. Dobro, hvala vam, uživaj. Hvala vam. Kako je prošlo sva? Hvala vam. Recite, kakve su utisci posle stvari? Utisci, gosti su predivni, sve je prošlo bez jednog problema, otišli su svi zadovoljni sa osmehom. Ajde, možete znao ko je gazda. Ajde, ko je gazda moja. Marija, molim.